Pozdrav svima. Iako smokva spada u mediteranske voćne vrste, ona zadnjih godina dosta dobro uspeva i kod nas sa kontinentalnom klimom. I pre se dešavalo da smo morali štititi smokvu od smrzavanja, međutim zadnjih godina je čak nije potrebno štititi ukoliko zasadimo negde u zavetrinu. Evo ovde imate jedna smokva koja je presađena pa nekih 4 godine otprilike. Ovde u ćošak zida ima znači 3 kao žbun, znači 3 biljke. I prve godine sam je zaštitio od smrzavanja, a posle toga više nisam. Inače ove godine u proleće je bila prepuna plodova, znači iako ima puno plodova, to znači da će svi plodovi ipak ostati. A evo kako sada izgledaju znači plodovi. Evo ovde možete vidjeti plod. Zatim ovde gore na grani. Evo ovde. To su sve zreli plodovi, znači drugi rod. Ovde je u pitanju smokva drvorodka, koja rađa 2 puta godišnje. Prvi rod bude negde u 7. mesecu, a ovde krajem 8. meseca je drugi rod. I ima dosta plodova zrelih na granama. Sad ću probati jedan da uberem i da vam pokažem kako izgleda. Op, evo ga. Ovako izgleda zreli plod. Znači skroz je zreo, sada ću da ga zagrizem, da vidim da li je sladak. Plod je skroz sladak. I ovaj žbun je negde oko 3,5 metra visine. I samo prve zime sam ga štitio nakon presađivanja i više nisam. I ove godine ima obilno plodova na ovom žbunu. Prvi rod je isto bio dosta plodova i bili su plodovi puno krupniji nego sada. Čak i do 150 grama, a ovi plodovi su nešto malo sitniji. A sada ću vam pokazati i kako izgledaju plodovi. Prvo ću vam pokažem celu biljku od ozgora, a zatim ću vam pokazati i plodove kada poberem sa ove biljke, kako oni izgledaju. Evo sada se nalazim iznad žbuna smokve i iz ovog ugla vam bolje mogu pokazati količinu tih malih plodića i bolje se vide i zreli plodovi. Evo sada ćemo da pomerimo jednu granu i vidjet ćete koliko tu u stvari zelenih plodova ima. I svi ovi plodići će polako u toku godine sazrevati, sve do mrazeva, tako da bi trebalo da bude još dosta plodova. Inače, ove godine sve grane su pune. Ovde već ima i zrelih plodova, a sada ću vam pokazati na ovoj grani imam nekoliko krupnih zrelih plodova. Evo ovde imam 4 krupna zrela ploda, od kojih su neki i oko 130 grama težine. I ovako izgleda ta smokva odozgo. Znači svaka grana ima po nekih 10-ak plodića i ovde vidim i pčele jedu plodove. Tako da ću ja sada da poberem ove plodove sa smokve i zatim ću vam pokazati te plodove. Evo sada sam pobrao plodove sa ove malo pre smokve što sam pokazao i ovde imam trenutno plodove sa te smokve. Malo pre kada sam rekao da su plodovi dosta sitni i nisu baš sitni, evo vidite neke od krupnih plodova. Ovo prva 3 sam ploda izvagao, baš da bi znao otprilike kolika je težina. Ovaj plod ima 100 grama, ovaj plod 120 grama i ovaj najkrupniji plod ima tačno 150 grama. Znači, plodovi su isto krupni i u proleće su tako isto bili otprilike najkrupniji plodovi oko 150 grama, a oni sitni su bili od 100-120 grama. Znači, ono što je najbitnije za smokvu jeste da je zasadimo na mestu gde ima dosta sunca. Inače,
Kada plod sazri ne može dugo da stoji na drvetu jer dolazi do propadanja. Znači kada otvorimo plod on se unutra ubuđavi, znači propadne i ukiseli se. Tako da je potrebno znači, da sakupljamo redovno plodove kada vidimo zrele plodove. Pipnemo ih i ukoliko su mekani, to znači da je plod zreo. I tako oberemo znači, jedan deo i nakon nekoliko dana imat ćemo ponovo. Znači prvi rod je bio negde u julu mesecu, negde sredinom jula meseca. I u to vreme nije bilo jakih kiša i plodovi se nisu kvarili. Sada je takođe, znači sada već kraj avgusta i ponovo znači plodovi imaju dobre uslove da narastu krupni i trebalo bi znači da bude skroz do prvih mrazeva zrelih plodova. Znači ja sam prvu sadnicu smokve napravio pa nekih 15 godina i tada sam je zasadio, znači bila je kao sadnica drvo i kada sam je zasadio odmah prve godine smrzla i od tada sam je uzgajao kao žbun. Znači ova sad ovde sadnica što sam pokazao, to je jedna od mladara koje sam odvojio i ista je sorta i evo već nekih otprilike 3 godine svake godine obilno rađa. Evo sada ste vidjeli kako izgledaju drugi plodovi kod smokve dvorotke, znači koja ima izuzetno krupne plodove. Pozdrav svima!